Pa... Znam šta će biti pitanje. Ajde, ajde reci. Šta ti interesuje? Pa sve mi interesuje. Šta ti interesuje? Sa kim si ovo došla? Nisam ovaj mogla da odmah stanjem, da se zadržim, pošto je Tijena i Mihajlo su se venčavali u 4.15. Ja sam došla tako u 4.15, da mi je žao da kasnim, tako da sam morala da letim da ispoštujem to i evo. Mi smo se uslušili, odnosno pomislili smo da kriješ gospodina što je došla za to, pa je morala što pre da uleti. Pa, znaš kako, mislim da ne treba da ga snimati, da ga slikati, sve to do duše. Naravno da ste uhvatili sve, mi ne bežimo od toga. Ušli smo najnormalnije, ali ja sam tu da ne znam. A ko je to? Izvinjamo se. Moj momak. To je dovoljno da znate. Pa ko je on, šta je neki futbaler, šta je, nismo ga dobro videli. Nije. Videli smo mu samo pozadnje. Pa, nema potrebe. Ne, videli ste kad smo mi dolazili, njegovu facu i sve, ali nema potrebe da ja pričam o njegovom prijatnom životu, o njegovom poslu. Krša neki moment. A čime te osvojio? Pa sigurno da mogu da me osvoji samo prelepim stvarima koje on poseduje i vrlinama, mana sigurno da nema, ali eto, samo najbolje stvarima. A tako? E, Kaća, ti super izgleda, čekaj da te lepo snime od početka do kraja. Mislim da sam pogodila. Jes, Boga mi si, znači... Samo da nije belo, znam da je to... Kad svaka mlada vidi da je došla neka drugarica u belom, dobije nervni slom, a ja sam uvek naravno ispoštovala svakoga i nikada nisam na venčanju obukla belo. E, vidi, ovdje piše ludi kamen. Kad ćeš ti da staneš na ovaj kamen? A, pa ne znam o to. Ja ne planiram takve stvari, tako da vidjet ćemo kad god da se desi, desi se. To treba da bude spontano iz neke ljubavi, da se svakako imamo ljubav, ali eto, nek vreme ćemo pustiti da odluči svoje. Da li bi ti mogla da budeš domaćica, da kuvaš, pereš, stenaš? Pa ne mora da znači, ako se ja jednog dana udam da će biti domaćica i sedeti kući, to sigurno da neće, ja ceo svoj život... Kako ćeš ti da budeš? Pa ja ceo svoj život radim i mislim da bi bilo jako glupo da se udam da bi sedela kući. Ja se ne udam zbog novca, niti bilo čega, ja ću se isključivo udati jednom dana iz ljubavi i naravno da ću imati svoje parče hleba, ja ću samo zarađivati, naravno imam muž, ali mislim da se sigurno definitivno neću udati zbog tih stvari što se većina dogodila. Mora li on biti finansijski jači od tebe? Pa ne mora da bude finansijski jači, ali da radi, naravno da datane to neka manja plata, veća to je potpuno nebitno, samo da ima neko radno iskustvo. Da. Znači da nikada nećeš biti domaćica da bukvalno mu skuvaš nešto što on želi da jede, ne da... Ne mora to da znači da ja ne znam da kuvam, ja stvarno znam da kuvam i ispremam sebi i jemu i to mi ništa stvarno nije strano. Ali ne znači da ću cijel dan sedeti u kući, čuvati djecu i ne raditi ništa u životu. I trošiti mužalje pare, tako da to gremo ništa. E, kako ti zamisliš tvoje venčanje? Si imala onako u glavi? Pa dobro, svakako. Mislim da je devojka i kad smo bile devojčice je maštala o tome, ali mora da bude ona maska, ogromna halja da se vuče 20 metara pozadi, tako da ogromna kruna. Tako da ćemo vidjeti jednog dana. A jel se ne pribojavaš da će biti, da ćeš imati više godine, da je lepše da sad nosiš venčanicu? Pa ja mislim da nije bitno koliko imate godina da bi stupili u brak. Kad god treba biti pravo iskreno, tako da ne treba žuriti. Da li su bolji frajeri fudbaleri ili košarkaši? O, sad šta me pitate, pa ne znam. Tebi bolje pa su košarkaši. Pa ne znam, iskreno ne znam da ti odgovorim na to pitanje. Glupo mi je da kaš kao košarkaši, možda je bolji neki biznismen. Ne mora da znači da je sportista bolji, ali da kažem kao košarkaši ili sina, pa ne znam. A kad si zamišljala svog nekog muškarca kakav treba da bude, kakav bi se svidio tvom tati, da li ovaj trenutni partner može da... Pa ne mogu, ja ne mogu da otkrivam sada privatne stvari svog života, pogotovo iz njegovog i ovog tati i mame. A jeste ga upoznali tvoji roditelji? Jes. Pa šta kaže, dobar zet. I oni su upoznali njega, ja sam upoznala njega. O, gotovo to, sad to je čekamo. Sad čekamo poziv. Mi volimo samo da se družimo, tako da ćemo vidjeti polako. Nemojte da mi sad upropastite sve to svaki put, sad će, nije bilo. Čekajte, polako, bit će kad treba. Ma mnogo si srećna, zato što sigurno će to što pre. Pa, vidi se. Da. Hvala ti. Hvala ti. Hvala. Prelepi, sam se. Hvala.